I ove godine organizovan je tradicionalni izbor za mis Jagodinskog akvaparka. Za ovogodišnje takmičenje prijavile su se 34 kandidatkinje iz svih krajeva Srbije, a u prvom polufinalu predstavilo se 17 devojaka. One su prvo prodefilovale u večernjim haljinama, a potom i u kupaćim kostimima, posle čega je usledilo glasanje žirija. Nebojša Slavković, jedan od organizatora takmičenja, izrazio je zadovoljstvo zbog velikog odziva takmičarki. Bilo je mnogo lepih kandidatkinja, pa i žiri imao malo više problema i malo smo se zadržali duže dok su sve izračunali ocene, znači bilo je tu malo problema jer teško je odlučiti ko ide dalje, ko ne. Ima mnogo lepih devojaka iz cele Srbije i ovog regiona, veliki broj devojaka se odazvao ovog puta jer smo i pokazali ovih više godina unazad da je dosta dobra organizacija ove manifestacije. Nije nam glavno da pobedi neko ovako nego da se izabere znači najlepša devojka, da sudije budu neutralne. Žiri je bio na velikim mukama s obzirom na to da je trebalo da odluči koje će devojke proći u finale, a da su presudile sitnice, rekao nam je i predsjednik žirija, novinar Srpskog telegrafa Marko Đedović. Večeras je sve bilo u perfektnom redu, sve je super prošlo, devojke su jako lepe, bilo nam je malo teže izabrati jer prosto mora nekada ispadne, ali eto, odlučili smo se na kraju i izveli zaključak i doveli devojke u finale. Od 17 devojaka koje su se predstavile žiriju i mnogobrojnoj publici, 12 je prošlo u finale. One su istakle da su presrećne zbog plasmana, ali da su prezadovoljne organizacijom takmičenja kao i gostoprimstvom. Dolazim iz Beograda, pa iskreno da budem veoma sam zadovoljna, prosto nisam ni očekivala ništa od ovoga, ni druženje, ni ovo mesto, ni ulazak u finale, ni ništa i presrećna sam i eto. Prvi put se prijavljam za takmičenje ovakvog tipa, iskreno nadala sam se ovome i verovala sam u sebe, naravno postala je tu pozitivna trema, ali dobro, mislim, na kraju je sve dobro ispalo. Meni je mnogo drago da sam u Jagodini, zato što ja dolazim iz Skoplja, poreklom sam iz Niša i prvi put se takmičim u Srbiji i mnogo mi je velika čast posle velikog broja internacionalnih izbora na kojima sam učestvovala da imam čast i ovde da se takmičim i mnogo mi je drago što sam ušla u finale. Ovde je predivno, Jagodina je prelepa, organizatori svaka čast, prezadovoljna sam i jako mi je drago što ostajem ovde još dva dana. Večeras, sa početkom u 20:30, bit će održano drugo polufinalno večer kada će se predstaviti još 17 devojaka, od kojih će također 12 proći u finale koje će biti održano u subotu 27. jula. Organizator je Jagodinski akvapark, pokrovitelj manifestacije je Skupština grada Jagodine, a za takmičarke pripremljene su i vredne nagrade.